nestao si iz javnosti u trenutku kad si bio najtraženiji? U trenutku kad mi počeo baje odmor. Znači tad je počeo odmor, sam odmor bez odmora. Pre odmora se desilo to da si bio priveden. Pa dobro, tad mi je počeo odmor, taj dan sam bukvalno bio na odmoru i sutra sam trenirao na more. I desilo se tako. Šta se desilo tada? Pa ništa, desilo se, u principu ja ću više o tim nekim stvarima, zato se nisam ni oglašavao, generalno piše ko što hoće. Generalno nema ni jedna moja izjava od tad kad se desilo, znači niti sam se oglašavao što se toga tiče, ništa. Rekao sam kad se budem vratio sa odmora da ću se oglasiti što se tiče tih dešavanja nekih koja su se desila. I sad eto mogu da se kao oglasim delimično jer ne želim ništa da pričam dok nije argumentovano skroz. Tako da, ali u principu, policija radi svoj posao kako treba, pozdrav za MUP Srbije. Ne, odlično rade svoj posao, ja odlično radim svoj posao. I desilo se eto to da ima malo tu i tih neke prekoračenja brzine, ali ima malo i nesporazuma u celoj toj priči, jer u principu nisam odmah nešto zaustavljen i to, nego eto, ja sam vidio neki auto tu iza mene koji ide, malo sam vozio generalno, oštrije da bi video neke stvari, da li to tako, nije tako i ostalo, jer ja ne mogu da znam ko je iza zatvorenom autu. A da li tačno da si vozi po dejstvom psihoaktivnih supstanci? Ček sebo. Znači, ne mogu da znam ko vozi iza u autu, znaš, malo sam se osetio ugroženo i tako dalje. Tako da ovo veće prekoračenje je više napravljeno zbog toga što sam, znači vidi se, ima snimak cele vožnje, vidi se gde ja se osjećam ugroženo u tom snimku i kako vozim. Tako da, u principu, u 12 ujutru, kad sam na odmoru i treba da je na snimanje emisije, jesam kasnio na emisiju i to prekoračenje prvo je bilo kao što i, znači, oko mene je vozilo još 20 automobila istom brzinom. To prekoračenje, to je bilo prvo prekoračenje koje je bilo manje, normalno, za kaznu od 10.000 i tako dalje. Ali već, posle nekih, ono, malo duže kilometara, se to prekoračenje, jer sam ja malo bio u nekoj panici, pretvorilo i stajanje i svašta nešto, tako da, u principu, ima tu i nesporazuma, u principu ljudi rade svoj posao kako treba, najbolje što može i to je to. Što se mene tiče, meni je drago što se tako nešto desilo, iako nije ono, opet da kažem, neka mala stvar i ostalo i koštalo me i finansijski i ono, i ti karata za more i svega nečega i celog psihičkog ono, celog psihičkog mog stanja, znaš, kad treba, ja da sam čekao on celo leto da dođe taj dan, da budem rasterećen i da me boli uvo, znaš, i dešavaju mi se tako neke stvari. Ali sigurno da ne bi vozio baš toliko polupan u 12, ono, ujutru, oko, ono, totalni ludak na... Vidi se sve generalno na snimku, nema to mnogo filozofije. Eto, u principu, drago mi je što se to desilo, jer sam za toliko, da kažeš, pametniji i za toliko sam, na primjer, svesniji nekog mog medijskog prostora kog možda nisam bio svestan, nisam ga ni sad skroz svestan, ali sam ga svesniji, razumeš, da imam, ne želim nikome niti da budem primer, ako treba budem primer, treba budem loš primer, ali generalno ne radim muziku da bi bio primer, ali opet taj neki posao i te neke stvari povlače neke, makar neke, neke osnovne stvari, da budeš makar primer za neke osnovne stvari, da kažeš, jer to je žrtva neka tog posla, znaš, ne možeš da budeš sav svoj i tako dalje, tako biš. Tako da u toj situaciji koja se desila, ima i pravi stvari, ima i nesporazuma i tako, u principu, dobro je što se desilo i eto, ljudi rade svoj posao savršeno, odlično, u stanici kad sam bio, bili su maksimalno korektni, sve je to ono prošlo baš kako treba, tako da što se toga tiče, možda je to jedna velika škola, glup samo ne nauči iz nekih određenih stvari, pametan nauči, to je to. A kada kažeš nesporazum, da li pod tim podrazumevaš da navodi da si vozio pod dejstvom kanabisa, nisu tačni? Pa u principu ja se ne drogiram, znači ja... Pre bi bio na kokainu nego na travi, ja ne mogu da vrtim rukom i budem znojav i lud 300 na travi, razumeš, znači ja sam bio negativan na sve, bio sam pozitivan na kanabis koji, eto, u opisu mog posla je, ja sam do rano ujutru imao i nastup i sve, nisam ni vodu pio, što je najjače, ono, najsvežiji otisak što je mogao da se uzmeti za ste, ono, bila bi bela pljuvačka, nisam ni popio ni vodu, ni ništa. Tako da, u principu, te stvari su moguće, jer ja u prostorijama u kojim se krećem...
se konzumiraju određene substancije, ako ih ja ne konzumiram, verovatno da je neka druga droga u vazduhu da bi bio pozitivan na nju. Tako da, što s toga tiče, ja mogu, ako ima neko, ako je veoma ubeđen u to, ja mogu sad da izvedim lepo, ja nemam problema. Majke mi, samo te blurujte, ja ću pišem i da kapnem i sve da vidiš, nije nikakav problem. Jesi to već ono, radio to, znaš, da vidim koliko sati uopšte tu. E sad, ima tu, otko znam, ja to... Ne znam, u principu je lično sam bio svedok toga, stvarno je aparat pokazao to što je pokazao i policajac isto mi je rekao dođi da priđeš da vidiš, znaš, sve je bilo korektno i profesionalno, maksimalno sa strane policije, tako da, ja mislim, prvo nisam ni prišao, ja sam se smeo, rekao, ma de, ma kakim, znaš, ali generalno je pokazao, nema što, nema laži i prevare, razumeš, znači, rizneš, pokaže, nema tu mnogo filozofije, ali opet nešto merodavnije je urin, krv i tako te neke stvari, sad, ja sam malo bio i kad sam vidio da se to stvarno sve dešava, da je stvarno takva situacija, već sam ono bio malo iznerviran i revoltiran situacijom. Nisam bio bezobrazan, niti bilo što, jer nema potrebe, ljudi rade svoj posao, ali eto, možda sam bio malo kivan na sebe što sebi dozvolio te neke stvari, ali u principu, što se tiče te situacije cele, nešto argumentovanije ću reći kad budem imao sudski papir i mogu da kažem da sam optužen za to i da su moji prekršaji to. Neminovno je da sam vozio brzo i da sam vozio preko koračenja, ali opet, vozio sam na deonici gde namerno, da kažeš na neki način, ali vozio sam isto na deonici gde ima tri trake, gde je autoput ograničenje 50. Kola pored mene idu 140, znači i niko nije, mislim, ne može 10 automobila zustaviti, mora jedan, ali opet, eto, ja sam tu naučio neku školu, eto, da kažeš određenje. Kako je reagovala tvoja supruga? Pa ništa, reagovala je u principu dok smo u kolima bili, bila je ono upašena i ostalo, jer imaš ono, kako ti kažem, ja ne znam, osjećaš se ugroženo na neki način, znaš, i sad neke stvari radiš da vidiš da li je to tako ili nije, pa dođeš do neke deonice. Mislim, ima, znaš, ja sam negde kočio naglo, pa, znaš, svašta nešto je tu bilo da ja vidim da li je to. I na kraju ono, kad se upali rotacija, budeš kao, ono, super, još bolje. Znači, najbolja je opcija, znaš, da, tako da, eto. Desilo se, škola mi je to opet neka, iskreno što se mene tiče, to je sigurno da ne bi vozio tako polupano, ja volim automobile, volim brzu vožnju, sve to stoji. Znaš, i dosta toga prodaješ onako kao neki medijski gas i to sve, ali sigurno je da ne bi u 12 popodne vozio baš ono cik-cak i pravio havar i ostalo da idem na snimanje emisije, znaš. Ja sam kasnio, a sam vozio 15 preko ograničenja na lupom autoputu tamo gde sam već vozio, na početku tamo. Ja ti se možda ponovio film u glavi kada si sletao sa puta, isto sa... Da, to mi je neka, da kažeš, eto, ono, trauma, jer sam ja generalno nevenu kad mi se to desilo, jer put bio neobeležen i bila je, mislim, tu svaki, mi smo svaki dan išli za Crnu Goru nazad kad smo imali gostovanje. Ja imam 5 snimaka u telefonu gde svaki dan je neko u tom kanalu. Znači, ja ne znam prvo što se, znaš, to treba prvo da se obezbedi i ostalo da ne bi dolazilo do toga. Znaš, mnogi ljudi tu možda i ginu i ostalo, ne ulazim u to, ali ja sam svaki put video auto. Jer ja svaki put kad stanem tu, stanem na tu krivinu i ono, izađem i tako imam svoje neke stvari. I u principu kad mi se to dešavalo, kad sam bio, da kažeš, u toku te neke vožnje, u nekoj sumnji da mene prati određeni auto, opet ti bude slika, znaš, jer sam ja svoju suprugu gledao bukvalno ono klembešom preko pojasa bez života, znaš, skapiraš da si, a opet i meni nije bilo dobro u tom trenutku, hvataš vazduh, znaš, ne znaš gde se nalaziš, znaš, i onda ti se vraća tako neki filmovi i ostalo, tako da u principu, eto, to je to. Opet kažem, neka velika škola, ima tu neke stvari što ja generalno stvarno nekad i brže vozim i sve to stoji, ali eto.